Profesorka, vi ispitujete đake i možete nam reći sad vaš utisak koliko su čitali i koliko su, da kažemo, zapazili nešto interesantno u tim knjigama. Ja sam u komisiji za prvi i drugi razred i do sada smo imali samo jednu grupu učenika drugog razreda koja je bila veoma dobra. Deca su se uglavnom pripremila, bila sam zadovoljna onim što su pokazali, ali ipak bih izdvojila prvi razred. Evo, već tri grupe su prošle. Njih ima i najviše i zaista su izuzetni. Posebno mi je drago što su prvaci došli u tolikom broju i tako pripremljeni da je sa njima malo i možda i dva školska časa da se razgovara, jer su posvećeni tome, primećuju jako bitne stvari. Vidi se da su učiteljice posvetile dosta pažnje, da su radile sa njima, svi su zainteresovani, svi to shvataju veoma ozbiljno, svi žele da se pokažu, što je naravno važno zbog njih i zbog čitanja, ali i zbog toga da se oslobode treme, da se naviknu na nešto novo, jer ovo je ipak za njih i rad u nekoj novoj sredini i rade sa decom koja nisu iz njihovog odeljenja jer su grupe mešovite i zaista mogu da kažem da su utisci potpuno pozitivni. Recite mi, poznato je da biblioteka organizuje akciju učlanjivanja prvaka i evo sad takmičenje čitalačka značka, koliko doprinose da deca upravo u tom početku svog školovanja se vežu za knjigu? Pa mislim da jako, eto da kažem, jako možda u nekom velikom procentu mogu da doprinesu. Upravo zbog toga što deca imaju kome da pokažu da su nešto radila, a mislim da je to za njihov uzrast veoma važno. Ako nemaju gde da se dokažu da su čitali nešto što nije u školskoj lektiri, onda to nekako prođe nezapaženo. Nema ko da im kaže da su bili dobri, da primeti da su čitali, osim roditelja, verovatno kod kuće. I onda to nekako polako pada u vodu, što su stariji, sve se više gubi interesovanje za knjigu. Ovako mislim da će, evo već su i sami rekli, malo čas učestvovati sledeće godine, da će dolaziti u biblioteku, da su zainteresovani da čitaju. Primetila sam i da međusobno razgovaraju o knjigama, da raspravljaju ko je šta rekao, ko je u pravu, što je takođe bitno, eto, da ne pričaju samo o Facebooku ili o nekim stvarima, da ih sada ne pominjemo, koje ni malo nisu dobre za njih i njihove godine. A vi predajete srednjoškolcima, koliko vaše iskustvo govori da oni čitaju pored onog obaveznog gradiva i obavezne lektire? Srednjoškolci uglavnom čitaju veoma malo. Ako nešto i čitaju, to je popularna literatura. To je nešto što mogu da čuju jedni od drugih, mada postoji uvek i grupa učenika koji imaju neka svoje interesovanje i pretpostavljam da su i oni imali nešto, nije u njihovo vreme postojala baš čitalačka značka, tada je bila pauza, ali verovatno su imali neki motiv da krenu sa čitanjem i primećam da oni vole da čitaju epsku fantastiku i dalje, iako je to možda nešto što potiče iz kasnijih razreda osnovne škole. I već se tu primećuje da ipak i kod njih interesovanje pada. Sve, znači kako su stariji, sve manje osim neke grupe koja već ima formirane čitalačke navike. Vi ste profesor književnosti, a vaša poruka, da kažemo, svojoj omladini kada je reč o knjizi i čitanju, koliko je važno za jednu ličnost da čita? To govorim i na časovima, pa da iskoristim priliku ovako da kažem svima da je izuzetno važno zbog izgrađivanja čitalačkih navika, to kao prvo, a kao drugo zbog toga da bi imali bogatiji rečnik, da bi mogli da razgovaraju slobodno sa svakim, da bi se oslobodili treme i da bi naravno naučili mnogo toga o životu. Jer kroz bilo koje književno delo se uči, kakvog god je karaktera, delo nas uči mnogo bitnih stvari.